direktore, samo a on idi donesi mećice. Samo kad se vratila, kaže direktore, samo što sam stigla, nestalo testo. Dobro, ajde skuvaj mi kafu. Tri kafe. Nikad, to je neverovatno. Bio sam u situaciji da mu grade peglane kobasice gore je na promaj ih je držao u potkrbi. Znači, to su neke anegdote koje me vezuju za Pirot. Vrlo lepe priče. Taj Boško kamenorezac, koga isto tako više nema, sa kojim sam radio s spomenom.